O projektu Večeri smeha već smo govorili u okviru jutarnjeg programa, ispratili svaku njihovu akciju i ona se sutra uveče završava, dakle četvrto, posljednje veče smeha u Studentskom kulturnom centru od 20 sati. Tim povodom sa nama u studiju su Brankica Pavićević, dobro jutro i dobrodošla. Dobro jutro, hvala na poziv. I Nikola Repanović, dobro jutro i dobrodošao dobro u jutarnji program. Evo dakle, završava se i ovaj projekat, vi ste obećali da će to da bude tradicionalni projekat u oktobru i novembru mesecu svake godine. Mi vas držimo za reč, ali šala na stranu, u stvari uopšte nije šala. Lepo ste obećali, tako da to i održite obećanje. Kako je bilo prošlog puta? Kako je bilo u stvari sve tri večeri? Ajmo da krenemo tako retroaktivno, a onda će Brankica da nam kaže šta nas očekuje sutra, Nikola. No. Dakle, šta je ono što je privuklo najveću pažnju Kragujevčana i kakve su tvoje impresije? Pa kao što zna, to je većina ljudi zna koji su pratili donekle program Večeri smeha. Program Večeri smeha je podeljen u četiri večeri koje se održavaju svakog drugog četvrtka počeš i koji je to bio početak? Četvrti oktobar je bio, da. Četvrtog oktobra. I Tri večeri su završene. Prva večer je bilo predstavlja Divlje guske u izvođenju mladih glumaca iz Abraševića. Bila je jako posvećena stvarno, da su ljudi bukvalno stajali, nije imalo mesta, ono, svi da sednu. Zatim drugo večer je bilo izbor za najsmješniji citat srpskog filma. To je bilo baš zanimljivo ovako, gde su ljudi imali prilike, to je slali su svoje predloge, koji omiljene predloge i delovi iz nekih filmova koje oni vole. I glasali su. Oni kao bili su direktni učesnici, da kažem, u program taj koji su kreirali zajedno sa nama. I eto, mogu da kažem da prva tri mesta, samo da nabrojim, koji su, znači, ajde od pozadi ću ići. Treće mesto je iz filma Ko to tamo peva i Tata bi sine. Mislim, to je ono, to svi znaju, od 7 do 79 godina. drugo mesto je bilo iz Crnog gruja Aleks u Valih, Dragan Jovanović, Mačgalji i I ostali. Da, i prvo mesto je bilo iz Mrtav Vladan, Manda, Joj Radovane, Crni Radovane, kada se Bata Paskaljević. To je iznenađenje da su to uglavnom filmovi novijeg datuma, uslovno rečeno. Nisu neki kultni filmovi koje, recimo, sve generacije znaju ili pak one starije? Da, pa možda to ima veze sa, da kažem, deo publike koji je bio uključen u program. To je uglavnom mlađe populacije nekak, koja je to više upoznata sa tim nekim novim i modernim filmovima koje mi imamo. Ali svakako oni su svi slali predloge i među tim predlozima je bilo, znači, u suštini najviše je bilo tih filmova, recimo Dušan Kovačevića, Maratonci, Ko tamo peva i tako dalje. To je što se tiče druge večeri. Treće večer je bilo izbor, to jest nije bio izbor, nego smo puštali najsmješniji moment iz reality programa. I na kraju te večeri je bilo projekcija našeg filma, amaterskog filma 48 sati sahrana. I to je to što je bilo urađeno, to je urađeno. Sada već, znači, gledamo i spremamo program, to je uglavnom je spremljeno. Za veliku završnicu. Za sutra, da. Kakav je stav Kragujevčana prema reality programu? Stav Kragujevčana je, pa znate kako, mislim da naši ljudi, kada god pitate neko da li vi to pratite, da li, znači, to redko ko će da kaže, ali, daj si gledao i to. Ali mislim da, mislim ovako gledam po društvu, kad je nešto neformalno, kad pričamo čisto neformalno, kažu nam, ono, ubacuju stalno neke fora, nešto, si gledao ovo, si gledao ono i tako dalje. Mada, kažem, eto, bilo je puno ljudi koji su došli da gledaju film sam, tako da, šta znam. Inače, samo da još naglasim, ceo ovaj projekat ministarstvo je pokrovitelj, to je ministarstvo omladine i sporta, tako da... Dakle, jedan ozbiljan projekat. Da, koliko god da zvuči neozbiljno, Večeri smeha, ali je ozbiljan projekat. Da. Brankice, šta to Kragujevčane očekuje u velikoj završnici, kako smo mi to rekli, dakle, četvrto veče smeha? Šta je to što će imati prilike da vidite? Evo, sutra još jednom da ponovimo u Art Cafeu, SKC od 20 časova. Pozivam sve Kragujevčane, imaće priliku da pogledaju najsmešnije snimke sa interneta, i to amaterske snimke, ali i snimke sa medija. Dakle, gafovi su u pitanju. Mi smo kao i na drugoj večeri smeha bili otvorili, da kažem, svečano za sve zainteresovane i dali smo mogućnost da pošalju svoje predloge na
mail udruženja. Oni su to mogli da učine do utorka u 12 časova. Zvanično smo završili sa primanjem svih snimaka. U toku je pregledanje pristiglih materijala i naravno najinteresantnije ćemo pustiti u nekoliko blokova i naravno svi posetioci će moći da glasaju i kao na drugoj večeri izabraćemo najboljih 5 materijala. Ja, zanimljiv materijal koji je pristigao. Vi ste Absolutno. Imali prilike da vidite, naravno. Apsolutno je zanimljiv. Pa da, to su sve fore koje ljudi znaju s interneta, koje gledaju vrlo rado i jako popularne. To su neke, sad da kažem, novijih malo materijala ima, nešto starijih koji su, da kažem, već kultni. Tako da baš sinoć smo ostali do kasno radili, baš ima predloga i kažem, normalno, oni predlozi koji imaju najviše glasova, to je koji su ljudi najviše slali, ulaze automatski u program i to ćemo imati. I onda se glasa opet na licu mesta, je tako? Da, da. I vidjet ćemo onda koji su to najsmešniji. Amaterski, kako su amaterski snimci? Pa imam raznih, da, ali kao što kaže Nikola, ima zaista tu nekih kultnih, možda se mi i ne sjećamo dok ne pogledamo to, pa vidimo zapravo da smo nekada videli, smejali se, ali ima zaista jako, jako dobrih predloga i meni je stvarno drago što je dosta predloga i pristiglo i što su mladi onako baš kreativni, setili se svega i svačega, razne su stvarno teme u pitanju, tako da ja mislim da će baš biti veče smeha pravo. E pa onda je to naš predlog, dakle, Studentski kulturni centar, Art Cafe, sutra od 20 sati, nemojte propustiti poslednje veče smeha za ovu godinu, je li tako? Da, ako mogu još da dodam, evo, pored tih amaterskih snimaka, bit će tu još nekih snimaka, to jest, ovo je vezano za vas, greške iz medija, da kažem. Tako i pored toga to će ući sve u ovaj deo za koji se glasa. A mimo toga imat ćemo i snimke koje će biti van konkurencije, koji nisu objavljeni na internetu, koji ljudi nisu mogli da šalju, ali mi ih imamo negde u našoj bazi, koji su jako zanimljivi, eto, njih ćemo prezentovati isto ljudima. Biće stvarno, ja mislim, ljudima će se dopasti, to baš ima onako finih snimaka i materijala. Dakle, jedno zanimljivo veče u Studentskom kulturnom centru. Dakle, opet da ponovimo, sutra od 20 sati. Vama puno hvala što ste bili moji gosti. Hvala vam na pozivu.